Opet su nas tamo napadali ovi neki iz... Našli smo odakle su. Nešto oko Travnika, nešto oko Tuzle. Šta? Da, uđe novinarka, razgovara i onda oni napadaju. I tako, nismo samo mi, nego N1 na vas. I ko je god prišao, Fena i tako da i to puštamo bez nemontirano da vidite kako to izgleda. Samo malo ih je. Vidi fejsa, vidi fejsa, da Bog da vam se zatrape. Brš onda, brš jebi, brš! Šta je, bar? Razguli, pa razguli, pa razguli, pa odavde! Radi, sad, ali časno rako, sve je probe na časno rako. Kako vas nije stin? Je vas ti? Brš onda odavde, jebi, jebi, fejsa. Goniću, brate. To je Nenad Ađifezović, Nenad Ađifezović. Ko je moj, ja lopu? Intervju i šest. Očekujete li da će protesti uroditi plodom? Ja u Allaha vjerujem i bit će inšala. To je srpsko. Ne pričaj. Hvala vam. Hvala vas isti ti. Hađi Fejzović, lopov najveći! Izdajnik! Izdajnik, Hađi Fejzović! Lopov! Da, da. Nisu pare vrijedne domovine, Bona. A i ti isto, Gavonja. Rećemo s radu, nek on dođe. Nije to vrijedno. Hvala izdani, hodi skonjku. Skonjku, skonjku, skonjku. Skonjku, skonjku, skonjku. Skonjku, skonjku, skonjku. Srbine! Hađi Fejzović dole! Hvat se dole!